I gde ste ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecraft Hunger Gamesa. Danas sam ponovo tu sa Aleksom. Sigurno sam Aleksom. I krećemo za 5 sekundi. Aki, iza tebe imaš jedan chest, okreni. Čekaj, idi ti tamo. E pa jedan me prestižu, ima još jedan. O, Flinty. Joko! Četiri kameni. Desi, i sad sam najče, sad niko ne može mu ubiti. Ajde, Sve dođi. Lijani će me ubiti. Evo me. Vidiš šta imam? Mani. Imam i ovo. Moj čest. Sam si gotov. Sad ću da ga ubiti. Ovo ja ću ti, Ja i Aleksa koristimo teksturu u Ahvi. Link će biti Šta u je bre bilo, opisu. bre, ti hoćeš tim sa mnom, a? Šta je bre bilo? Čekaj, ovaj me zezam, nemoj da me udariš. Dođi. Laga kill, ubio sam ga. Ima nešto, nema ništa. A Idemo nam tamo. meni ne staje hrana, Aleksa. Tuž, di si, opa, beži Gero. Tako je, imam kapicu za sebe. O, ja imam full iron. Gdje desi? Imam dobre stvari za tebe. Drži. Dosta, ne moraš da mi puniš inventory. Daj mi taj zlatni. Hoće mi daš zlatni. To što si sad obuku. Ne moraš, uzmi ti. Evo ti chest plate. Baci se hranu. Ovo mi treba, ovo. Ja idem. Iza, okreni se, gola. Ajde. Evo da ima dva chesta. Idi po one levo. Kapica i fishing rod. Jer imaš mač. Imam drveni. Evo ti, držiš jedan. A Nije ne drvo. treba mi. Treba ti. Penalisti. Gdje si baci? Baci nešto dobro. Desi. Vrati me, tamo li si pre... Oni žesto. Evo Idemo ovo, puf. Nema ništa, uzmi ti ovo. Ne treba ti. Imaš bolje. imam. Tu. I jesi. Evo ovdje ima jedan čest. Ako ima bar imač dan. Koji nema ništa, skoro. Moram da te kaznim. Evo ti više damage-a, drži. Ček, da vidim. To, idemo. 3. Stavi to u čest. Evo ovaj bolji mač. Čekaj da ostanem što mi ne treba. Ne moraš... šta ti to ne treba, daj to meni. Uzmeš šta ti treba. Daj ti ništa, aj prati. Pa vidi Imaš da chain imamo. helmet, ja mislim da sam stavio. Šta kažeš? Ja mislim da ima chain helmet tamo u čestu. Dobro, to ti zove isto tu. Nije. Ima. Čekaj, vidim šta je bolje. Ja mislim da je bolje taj A chain. isto je. Nije. Jest. Isto armora daje, ali gold drži kup. Ono kako sam zeznu svaka mi čast. Sa Flint stilom dok nije gledao, onda sam gotovo sa mač. Šta ima mač? Još 3 na 1 odbacivanje. No, da kem, sad pa šta? Gladno imam paukovo oko. Ko ima paukova? Ja, imam 2. Daj meni jedan. Pojedi to ako si gladan. Nisam ali usko. Evo ga jedan. Evo ga, ja ih gubim. Daj mu surdima. Tuš. Upadio sam, reći. Rozi. Reži, šta radiš ti? Da gubim, čekaj. Daj meni jedan diamond sword, vidio sam da ima diamond sword. Evo ti. Daj. Evo ti. Bač sam. Baci. Ja imam kuki, jedi. Evo ti 2 kukisa. Napokon. Evo ti supica. Evo ti kuki za posi. Beži. Mi treba. Dobro, uzeo sam jedan. Čekaj da ostanem u čestu što mi ne treba. Ne, baci samo, na kuk. Da, pa znam. Ako imaš stekano nešto, onda baciš to prvo. Imaš chain boots. Chain... ne sale. Nemam. Ajmo. Čekaj samo sek. Nemoj oružje da bacaš. Ajde, dođi vam. Za nikom. Eno ga jedan ender chest. Šta je noga jedan? Ender chest. Imaš to? Ima ti uzeš.
Čekaj samo sekundu da... Ovako, ne znam. Imaš fišni rod? Imam jednu do mene. Daj mi. Evo. Tekstura će biti u opisu kao i IP od servera. Gde si bolan? Evo iz tebe. I pošalji i moj... Aj, izvini, ako se darim. I pošalji i link mog kanala i tvog. I Ilinom. Da. Izvinite, nikad ne snimam. Tiri. Gde si? Iz tebe. Tek samo da jedem. Pero, ako ostanemo u deathmatchu mrtav si. Sad ovaj put stvarno ti kažem, onaj put sam napravio Kobe fail. Čekaj, Gde si? Doći. Možda ima nešto dobro. Možda ima drugi film. Flint and Steel. Dođi da ti pokažem što ima. Uzmi to. čekaj. Uzmi u Ender chest što ima, znaš kako dobro. Diamantski chestplate. Gde? Šalim se bre. Pa ti bi uzeo do sad. Brate, a ovo je spawn, zato i nema chesta. Mi smo napravili jedan ogroman krug. Do sad smo ubili dvoje. Ja idem u tamo. Imaš kompas? No? Jedno sam čekao to mi kažem. Evo ti puno hrane. Givni. Super, kreni. Tebi to treba. Vidiš ti ima. Ti treba nešto. Šta će ti to? Imam isti četiri, ali alo. Dajem ti za ruku. Vidio sam jednog, dođi vamo. Ideš? Žalim se nisi ga vidio, da ću vidim često. Šta mi samo fali? Šta? Šta mi samo fali? Šta? Go. Pa. Nema ništa, pokupi ga bi ja. Ovdje ima. Čekaj, Sanja, čekaj. Nemoj da diraš to. A dio sam već 50 puta. Čekaj, vidimo da li ima neka ruka. Evo ovdje je. Šta ima ovdje? A nema ništa. Ubika, vežbac. Idemo da Kada? Di si pošao, U bola? meni ide chestplate i kapi. Aj gubimo, treba mi taj chest. I ta kapa, Gero ga ubio. Chestplate. Jo, bacio sam chestplate. Slučajno sam bacio. Chestplate iron. Evo Baci ga. sam ga. A nestaće. Evo. Uzeo sam ga. Baci nešto. Baci nešto ako kupiš chestplate. Pa imam već chestplate. Aha, da. A imaš neki... Nemaš ti. Čak, sad ću da pogledam, čak sam da pobacim stvari. Čuj mi liđe. Ti treba bow. Pa tebi treba bilo. Pa ja imam 2. Pa nema strele džabe i što jedam. A evo ti malo strele, evo ti malo bow. Evo ti još malo strele. I nemoj da bacaš to, ko što prošli put. I hvala za gold, treba će. Giro, A? idemo na spawn. Šta je bilo? Treba mi crafting table. Ajde. Treba mi crafting table. Gde s ove strane? A nema da praviš zlatne jabuke, nemoj si tako. Pa jedna tebi, jedna meni. Jedna tebi, jedna meni. Pa imaš 4. Sve meni i ništa tebi. Pa daj bar jednu. Dobro ću ti dam koliko ima, pola. Pa da se bijemo koliko ima. Ovdje nema ništa. Ima hrana. Imam 5 pečenih, imam 2 supice i 17 nepečenih. Ja imam jedan štek jabuka. Čekaj da bacim ovo sve ostalo ne treba. Pa čak ja da uzmem lubenicu. Sve da uzmeš? Lubenicu. Šta si uzeo? Lubenicu. Evo ti još ako ti treba. Evo ti ovo. Izvini što sam ti dao ovo, evo uzmeš. Ne uzeo sam pogrešnu stvar, evo ti. Sve se ceni kod mene. A mora isto da budemo obučeni. Ajde, brzo. A ja nemam boots, samo. Što nemaš? Stvari imam. Isto smo obučeni. Da.
Sad ću pravim zlatne jabuke, a idemo na spavu. Ajde. Ladno, če sam propustio ovaj, ja mislim. Ja. Jer ovo nije. Ovamo. Raši vamo. Ove ograde Jedan si... štek jabuka, ja šta da radim sa njima. Čekaj da bacim, evo ti supice sve što imam, drži. Pa, To. Evo ti ovo. Evo ti ovo. brate, ja sam pun supica. Gde si, ajde. Imam jednu tortu. Gde si? Ajde za tebe. Čekaj, vamo treba da idemo, tako da? Ne pratiš? Ne? Aha, evo me, strug sam. Evo me, gledaj Fishing Rod. Gdje gledi ga? Pa Fishing Rod ti ništa ne stigne. Pa znam. Evo ga vamo. Evo ga jedan. Evo ga jedan. Beži od njega. Šta radiš ti sa njim? Ubit će te, dete. Beži od njega. Ja ću, beži. To nije Pa da beže. ti pomogne. Gledaj. E, tako, sad dođi. Kočić. Ima nešto mi treba. Nema sve. Evo ti gold. Šta mi evo? Gold. Viš, daj mi to. Daj mi gold. A daj, brate, daj mi gold. Imam... Ajde, idemo na spravu. Samo ja i ti smo preživljali, nama se ubijamo, evo. Samo je ti. Treba, ne treba. Ček sad da pobacim dalje. Evo ti jedan diamond marš da ti bude ceo diamond marš. Daj, ajde, baci. Spoj to tako. Da ti ne pukne za svaki slučaj. Možda znam kada će ti se reći. Ne, supice bacim. Evo ti još hrane. Imam puno supica, ne treba mi. Aj sad čekamo dead merpa da pravimo jabuku. Neću da jedem. Ajde. Šalim se, ne treba. Ajde. Sad ćemo pobaciti. 3, 2, 1, ali nemoj da se bijamo. Pa ne. Pravimo zlatnu jabuku. Sme odmah se krenu. Ajde, čekaj. Ček sam da ispanem strel da vidim da vidi ribu. Ti vidiš ovdje negdje kraj... Aha, evo. Ja sam se upravio, ne. I Ček samo da se regeneriš. koliko jabuka. Daj malo. Dođi vamo. Evo ti jabuke, dođi vamo, dođi da ti vidim. Gledaj ovo, ja imam isto sebe. Ajde na drugu stranu skroz. Gde? Skroz na drugu stranu. Čekaj, ajde stani tu kod kovčega. Stani tu kod kovčega, ja ću ovdje, ajde. Ja ću govorim 3-4 sada. Tu stani, ajde. Jedi zlatnu jabuku. 3, 4, sad. A znao sam da će biti. Da. Da staviš ovo na YouTube kako si izgubio. Da, stavit ću. I to je to za ovu epizodu Hunger Gamesa. Nadam se da vam se svidjela. Ovaj put smo drugo mjesto, ali nema veze. I to je odlično. Doviđenja.